Želim svima da zahvalim što ste došli ovde, da i večeras odradimo jedan važan posao, ne samo za RTS, nego za celu našu zemlju. Bićete tu i na velikom finalu. Videli ste da smo produkcijski podigli nivo festivala i u odnosu na prošlu godinu. Želim svima da kažem da je od strane stručnjaka Eurovizije i Bivoa RTS-ov festival proglašen za jedan od tri najbolja festivala u Evropi. Na to smo ponosni i mi kao televizijska kuća, treba i vi svi koji ste dali doprinos ovom festivalu da izgleda tako kako izgleda i ova atmosfera koja je iza kulisa naše velike scene. Želim uspjeh i vam zahvaljujem na saradnji. Sinoć su bile mnoge zvezde na festivalu koje nisu prošle u finalu, kako to komentarišete? Ja ne mogu da komentarišem zbog toga što postoji žiri. Jedan žiri je u polufinalu, drugi žiri je u finalnoj večeri. Mogu jedino da vam kažem da su se glasovi žirija i publike koja je glasala SMS glasovima bitno razlikovali. I da je publika svojim SMS glasovima skroz okrenula glasove žirija, ali je promešala karte značajno. Neki koji od žirija nisu dobili ni jedan poen su dobili najviše poena publike. Tako da su se karte izmešale i tome i služi upravo glas publike da se ne oslonimo samo na jednu stranu. Dakle, jedno je želja i ukus naših gledalaca, a drugo je ukus ljudi koji su stručni, koji su muzički obrazovani, koji razumeju muzičke trendove, ali eto, mi se opredeljujemo da na taj način biramo predstavnika. Tako skidamo na neki način i odgovornost sa urednika i muzičkih urednika RTS-a, da demokratizujemo taj proces, da ne kažu RTS je odlučio zašto u osnovu onda pravimo taj festival ako ne dajemo priliku i građanima i stručnjacima da odlučuju o tome. Dakle, drugi žiri u finalu, a ko su članovi ovog žirija, saznaćete tek posle finalne večeri, tako što će njihovi listići sa poenima koje su dali određenim pesmama biti objavljeni na sajtu RTS-a i onda možete da vidite i da komentarišete kako su glasili. Čuli smo da je veliki broj ljudi glasilo iz regiona. Ne mogu da glasaju iz regiona, samo mreža možete glasa. Ako neko ima to inostranstvo, ima 064, onda on može da glasa. Inače, glasove, SMS, broj kompanije Comtre, oni izbroje, javni beležnik, odnosno notar, overi taj zapisnik i onda predaje nama da saopšte naši voditelji na biti. Ja sam zadužena u stvari za tu proceduru, da to sve bude regularno. Jer vi ste svi svedoci da prošle godine sam bila optuživana od strane pojedinih menadžera na ovom festivalu, da nameštam pobedu, pa Bajagi, pa Sario, pa ne znam više kome sam nameštala pobedu. Ja sam dobila već tri tužbe od 12 koje sam podnela. Sam tužbe već dobila, to nisu neki novčani iznosi, jedna je 124.000 dinara, da vam kažem, ali imam 12 tužbi, što protiv medija, menadžera i učesnika, vi znate koji su. Od prošle godine me optuživali za nameštanja festivala. Nama je jedino važno da to prođe regularno. Ko će da pobedi, mi ćemo se prema svakom odnositi isto. Mnogo teško. Mnogo teško. Konstrakta je ostavila jedan snažan pečat ne samo u našoj zemlji ili regionu. Ona je na neki način evropske trendove pomerila. A pogledajte sada u ostalom i Letri u Hrvatskoj i sve je to na neki način taj umetnički, da ne kažem, konceptualni pokušaj izražavanja muzičkog. Njen nastup je bio 5. mesto na Velikoj Euroviziji, ali to što je proglašena za najbolji tekst, za najbolji nastup, to na koji način je ona u evropskim krugovima uticala sa tim svojim konceptom je nemerljivo za Srbiju. Mi smo i zahvalni na tome. Pa nema, da. Znate, uvek dođe, neko dođe sa zlom namerom da vam sreću kvari, a vi ste bili svedoci prošle godine šta se sve izjavljivalo. Ja sam bila optužena da imam koronu i da sam zarazila vas 200. Ja sam srećom imala test batuta pre toga da ja nemam koronu i da nikoga nisam zarazila. Ja,
čak su takve stvari govorili da bi na neki način poremetili atmosferu i ugrozili festival. Jer ako ste spremili tužbe za ono o čemu se bilo pisalo proteklih nekoliko dana, to su ogromne cifre koje su vaši voditelji dobijali, pa niko nije dobijao na RTS-u nikakve ogromne cifre, ništa od predočeno. Nije predočeno valjano, niti u kontekstu. I to je sve što mogu da vam govorim, upravo zbog toga što su me posavetovali zbog tužbi koje su u pripremi, da ne mogu da komentarišem. Da bi izdala ni jedan demant u vezi toga. Oni? Izdala ni jedan demant. Dala sam kako da ne. Jeste. Ali Vera, moram da vas pitam, evo ja ću baš imenovati Maju Nikolić koja je bila deo ove manifestacije, ona je rekla da je takmičenje namešteno i da Bori Subotić nosi pobedu ove godine. Ja ne znam ko je mogao da namesti i to sam čula iz usta istog tog menadžera koji je prošle godine optuživao da je namešteno Bajagi. Kome još Sario, a na kraju kad je Konstrakta pobedila, onda sam ja namestila Konstrakta. Tako da ja to stvarno ne mogu da komentarišem, to je ispod nivoa kritike, ispod nivoa komentara. Čak i ako je ona bila deo ove manifestacije? Koje? Maja Nikolić je bila na ovoj sceni. Svi su dobrodošli na ovoj sceni, ali ona nije se takmičila ni one, ni ove godine. Kada se prijavi sa pesmom, bit će nam drag gost. Ona kaže da RTS nikada ne prepozna prave umetnike poput nje. Mislim da to želim stvarno da komentarišem.